Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Prve posebne sednice Narodne skupštine Republike Srbije u 13. sazivu.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 110 narodnih poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim sve da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema utvrđeno da je u sali prisutno 150 narodnih poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju sledeći narodni poslanici: profesor dr. Jelena Jerinić. Saglasno članu 90. stav 1. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da sam pozvao da današnjoj sednici prisustvuju predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju dr. Petar Petković, direktor Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini Miloje Zdravković, koji su prisutni sa svojim saradnicima. Nastavljamo razmatranje izveštaja o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od 15. juna 2021. godine do 1. septembra 2022. godine. Prema redosledu prijava za reč. Inače, da vas obavestim i to da ćemo i danas da radimo bez pauze. Kažem, pošto sam primetio da je u nekim medijima to bilo najvažnije pitanje i vest za danas. Da smo verovatno nešto strašno uradili, što smo juče radili bez pauze. Ne znam da li smo time namučili nekoga od narodnih poslanika. Mada ruku na srce, a ja gledam ovu salu odavde po ceo dan, jedini koji je bio prisutan juče celog dana bez pauze je predsednik države. Ne verujem da je ostalima taj dan bio toliko težak. Da očekuju da će morati da se radi i danas. I kako to obično biva, oni koji najviše viču i pozdravljaju tu činjenicu, čini mi se, najviše su izlazili, ili tako? Slobodno i danas. Slobodno i danas, nikakav problem nemamo sa tim. Prvi prijavljeni, profesor dr. Jahja Fehratović. Imate reč. Poštovani predsjedavajući, poštovani predsjedniče Republike Srbije sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici. Jučerašnje naše zasjedanje i ova današnja rasprava predstavljaju nešto o čemu trebamo otvoreno i objektivno govoriti. Ja sam se jučer kao narodni poslanik bošnjačke nacionalnosti nekoliko puta osjećao, ako ćete iskreno, i kao strano tijelo. Svi ovi ljudi koji su govorili, uglavnom su govorili o tome kao da u ovoj državi žive samo pripadnici srpskog naroda. Jedini koji je pored Srba spominjao i ostale narode u ovoj državi jeste predsjednik Republike Aleksandar Vučić. I to treba ovdje kazati iskreno i biti zahvalan na tome. Naravno, pitanje Kosova nije samo pitanje albanskog i srpskog naroda. Spremajući se za ovu sjednicu, prethodnih dana sam boravio nekoliko puta u Mitrovici, želeći da vidim zaista kako žive ljudi tamo, s obzirom da je Mitrovica grad koji je jako blizu Novog Pazara. Bio sam i u srpskom dijelu, bio sam i u albanskom dijelu. Ali znate šta? Ta dva dijela spaja nešto što se zove Bošnjačka mahala. Kada iz srpskog dijela hoćete preći u albanski dio, vi morate proći kroz Bošnjačku mahalu. Hoću da kažem da kako god u Srbiji žive i Srbi i pripadnici drugih naroda, i na Kosovu žive Albanci, Srbi, ali i Bošnjaci, i Romi, i Aškalije, i Egipćani, i Goranci, pa jedan manji dio i Turaka. I kada pokušavamo govoriti o ovim stvarima, trebamo uzeti u obzir da je to prostor kao što je prostor cijelog Balkana, koji je multikulturalan, koji podrazumijeva život svih ljudi na tom prostoru. Ono što mi je ostalo
ovako upamćen, urezan prilikom tih boravaka tamo, jeste da sam vidio veliku želju za životom. Veliku želju i kod pripadnika srpskog naroda, i kod pripadnika albanskog naroda, a i kod pripadnika bošnjačkog naroda. Također sam mnogo vremena tih dana proveo sa studentima bošnjačke nacionalnosti koji studiraju u Mitrovici, koji ima više stotina i koji iz prve ruke osjećaju šta znači život u tom dijelu našeg prostora. Dame i gospodo, ono što smo jučer čuli od predsjednika Republike Srbije predstavlja jedini način kako da iziđemo iz ovih problema. Pitanje Kosova je veliki čvor. On se ne odnosi samo na prostor Kosova ili na prostor Srbije. On se odnosi na prostor cijelog Balkana. I jako mi je obradovalo to što sam čuo da konkretnog, jednoobraznog, jednorodnog rješenja nema. Kada sam aplaudirao predsjedniku, kada je spomenuo da neće slati u kovčezima niti djecu majkama albanske, niti srpske nacionalnosti, bio sam usamljen u tome. Ali ja pripadam generaciji koja je odrastala 90-ih, koja je pamtila sve ono što se događalo 90-ih, koja nosi traume iz tih 90-ih. Kroz moj grad, Novi Pazar, su tih 90-ih godina prolazile kolone i kolone izbjeglica s Kosova. Kroz moj grad su tih godina prolazile hiljade i hiljade izbjeglica albanske nacionalnosti. Na moj grad je palo mnogo, zaista mnogo NATO bombi. To su traume koje upamti moja generacija. U ime generacije moje djece, u ime generacije svih nas, ja tražim i zahtijevam zaista od predsjednika i svih nadležnih, i ne samo od predsjednika Republike Srbije, već svih koji utječu na ovo pitanje, da ne dozvole da naša djeca imaju one traume koje smo mi imali i koje su bilježile naša djetinjstva. Molim vas da učinite sve što možete, dočuvate mir, dočuvate suživot, dočuvate ono što je važno za svakog građanina ove države, jer bez toga nema opstanka i nema budućnosti na ovim našim prostorima. Nemamo se čemu nadati ukoliko ne očuvamo mir. I to nije pitanje jednog naroda, to nije pitanje dva naroda, to je pitanje svih naroda na Balkanu. To je pitanje svakog pojedinca na kraju, to je pitanje svakog čovjeka na našim prostorima. Hvala. Hvala vam najlepše. Sljedeći prijavljeni za reč je Aleksandar Olenik. Poštovane dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije, naš stav, stav koalicije Vojvođani o Kosovu je poznat, a to je postizanje sporazuma i ja neću mnogo trošiti reči oko toga. Juče smo čuli da se ovde mnogo puta pomenuo naš ustav i to je u redu i treba, ali ako pogledamo taj ustav, vidimo da u njemu, pored pokrajine Kosovo, imamo i pokrajinu Vojvodinu. Ne umanjujući značaj pitanja Kosova, moramo istaći da se kod nas u našoj novijoj istoriji parlamentarizma održala samo jedna posebna sednica u Vojvodini, i to daleke 2019. godine na predlog Lige socijaldemokrata Vojvodine, i čak ni tada nije usvojena deklaracija o Vojvodini i, što je još važnije, nije donet zakon o finansiranju Vojvodine. Opet ponavljam, ne umanjujući značaj pitanja Kosova, moramo konstatovati da ova skupština 14 godina krši taj ustav jer nije donela zakon o finansiranju Vojvodine. Ponavljajući važnost pitanja Kosova, i dobro je da ova skupština raspravlja o tome i da ima puno posebnih sedmica i deklaracija po pitanju Kosova, opet moramo istaći da u ovom trenutku 700.000 građana Vojvodine nema zdravu pijaću vodu. Takođe, u ovom trenutku ruski Gazprom praća 3% rudne rente umesto 7%. Takođe, zadnjih godinu dana je u Vojvodini iščupano ili demontirano 435 km pruga. To su stvari koje se moraju raspravljati ovde, i ne samo raspravljati, nego se one moraju i rešavati. Imajući na umu važnost
pitanja Kosova. Neću dalje nabrajati pitanja najvažnija za građane Vojvodine. Moram se osvrnuti i na izlaganje predsednika Republike, jučerašnje izlaganje. Negde ako se uradi analiza od juče do danas, može se steći utisak ili se može zaključiti da je neki cilj naše strane u pregovorima postizanje sporazuma sa Kosovom bez priznanja, bez formalnog i bez suštinskog priznanja. Ako je to tako, ako smo dobro razumeli predsednika i njegovo izlaganje juče, onda moramo da vam kažemo da ako takav predlog dođe u ovu skupštinu, bez obzira od koje vlasti, od ove ili neke buduće vlasti, mi ćemo takav predlog podržati. Jer smo sigurni da je samo sporazum o Kosovu rešenje koje štiti interese i građana Vojvodine, i građana Srbije, ali i građana Kosova. Što se tiče izveštaja koji je vlada, odnosno kancelarija, predala, iz istih razloga taj izveštaj ne možemo da podržimo. Jer u njemu je kataloški navedeno šta je urađeno i to nije sporno. Ali se iz tog izveštaja ni na koji način ne može ni zaključiti šta je cilj, da li je to sporazum ili nešto drugo. Hvala vam na vašoj pažnji. Hvala. Reč ima Elvira Kovač. Zahvaljujem. Uvaženi predsjedniče Republike, predsjedniče Narodne skupštine, predsjedništvo, poštovani uvaženi predstavnici Srba s Kosova, dame i gospodo narodni poslanici. Mi u Savezu vojvođanskih Mađara smatramo da je izuzetno značajno da još pre formiranja nove vlade imamo posebnu sednicu u pitanju Kosova i Metohije. Smatramo da je ova rasprava izuzetno dobra, realna, otvorena. Mada smo juče čuli neke zbunjujuće stvari, toga ću pokušati da najpre iz ugla evropskih integracija i toga da je Republika Srbija na putu ka Evropskoj uniji da pričam o ovom pitanju. Dakle, vlada Republike Srbije ima obavezu da redovno izveštava Narodnu skupštinu o ovom pitanju i ovde juče nije ni spomenut, ali postoji i vrlo aktivno radi Odbor za Kosovo i Metohiju. S druge strane, Narodna skupština Republike Srbije je ovlastila vladu da razgovara sa predstavnicima Prištine u okviru datih smernica i to su činjenice. A ako pričamo o realnom životu i o realnosti, mi smatramo da je uspeh svake politike da na celoj teritoriji Republike Srbije život bude što bolji, da situacija bude takva da se u svim tim juče spomenutim gradovima, mestima, da li pričamo o Kosovu i Metohiji, da li pričamo o drugim gradovima i o Vojvodini, da je život što bolji i da ljudi ostanu i ne odlaze iz ove zemlje. Uvaženi predsednik Republike u svom uvodnom izlaganju spomenuo da je nama, i to svakako podržavamo, najznačajnije da se čuvaju ljudi, da se obezbedi život. I zato smatramo da su izuzetno značajne regionalne inicijative, kao što je, na primer, Otvoreni Balkan i ostale, da jednostavno svi treba da se priključe tome i da bude što aktivnije. Važna je izgradnja konkretnih puteva koji povezuju. I kao što je poznato, proces dijaloga između Beograda i Prištine uz posredstvo Evropske unije je pokrenut 2010. godine i činjenično stanje je, kao što sam spomenula, da smo mi na tom evropskom putu, a još 19. aprila 2013. godine je potpisan Briselski sporazum koji je izuzetno značajan, ali nismo ovde spomenuli da je jedan od najznačajnijih odredbi upravo tog Briselskog sporazuma da se navodi da se obavezuju da ni jedna strana neće jedna drugu blokirati niti podsticati druge da blokiraju evropske integracije druge strane.
tužna činjenica je i to da opada podrška građana kada pričamo o približavanju Evropske unije. Građani su jednostavno nestrpljivi, postoji zamor od čekanja da se pristupi Evropskoj uniji. I zbog toga smatram da je odgovornost svih nas da vodimo što jaču i proaktivnu komunikaciju u Evropskoj uniji kako bi se zaista građanima Srbije približila ideja i konkretni benefiti procesa pristupanja Evropske unije, jer mi u Savezu vojvođanskih Mađara smatramo da je svima nama zajednički cilj i interes da budemo u Evropskoj uniji. Kada pričamo o tome i u procesu pregovora Republike Srbije, u samoj uvodnoj izjavi na međuvladinoj konferenciji o pristupanju Evropskoj uniji još iz 2014. godine, dakle januara, 21. januara 2014. stoji da je od vitalnog značaja za primenu prvog sporazuma o principima koji regulišu normalizaciju odnosa, kao i za ukupnu normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine, upravo sprovođenje rezultata lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji i formiranje zajednice srpskih opština u skladu sa izbornom voljom građana. U potpunosti razumevajući da je proces pristupanja Evropske unije i normalizacija, to mora da teče paralelno i da oni podupiru jedno drugo, Republika Srbija će ostati, mi verujemo u to i svakako potpunosti podržavamo, potpuno posvećena nastavku kako procesa normalizacije i dijaloga sa Prištinom. I pošto je ovde u jučerašnjoj raspravi su spomenute neke zbunjujuće poruke o samoj našoj saradnji sa Evropskim parlamentom, Evropskom komisijom, o izveštajima, moram i to da naglasim, pošto neki ljudi to i mešaju, poznato je da je rezolucija Evropskog parlamenta o izveštaju Evropske komisije o Srbiji za 2021. godinu objavljena, odnosno u Evropskom parlamentu prihvaćena još u julu ove godine. I naravno da se mnogi i mi ne slažemo sa mnogim ocenama iz te rezolucije koja nije obavezujuća, ali ne bežimo od nje. Iz toga kao predsednica Odbora za evropske integracije mogu da kažem da mi planiramo posle formiranja Vlade Republike Srbije da pozovemo izvestioca Evropskog parlamenta i da na sednici Odbora za evropske integracije razgovaramo o svim ovim pitanjima. I da kasnije naravno planiramo, kao što je to već ustaljena praksa, da kad u oktobru dobijemo izveštaj Evropske komisije i ovde na plenarnoj sednici organizujemo raspravu o ovom pitanju i očekujemo i predlog zaključaka poslanika. Ali da se vratim na izveštaj o kojem razgovaramo, dakle o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od sredine juna prošle do 1. septembra ove godine. Izuzetno je značajno da ovaj izveštaj naglašava istorijsko pomirenje srpskog i albanskog naroda i to smo čuli juče i u izlaganju predsednika poslaničke grupe SVM od kolikog je ovog značaja i u izlaganju gospodina predsednika, da bez ove dubinske normalizacije ni institucionalno-politička normalizacija neće imati ni potrebne ni dalekosežne domete. Izuzetno je značajan kompromis, spremnost, dakle na kompromis i konstruktivnost i to se naglašava u samom izveštaju, a vrlo je jasno svima nama da je Beograd spreman na kompromis u dijalogu sa Prištinom i da se postigne kompromisno rešenje, dok druga strana ne želi da postigne dogovor. I to je jasno, mislim, kada razgovaramo otvoreno i realno, da je dijalog trenutno na jednoj prekretnici, dakle, ili će se formirati zajednica srpskih opština, ili će ovaj dijalog, nažalost, potonuti u irelevantnost. I mislim da to i izveštaj naglašava da je došlo do kulminacije dugogodišnje krize ovog dijaloga. Ona se spominje već, recimo, 2018. godine, da dijalog, nažalost, nije napredovao, ali
to je sve zbog nepostupanja Prištine. I činjenica je, i to smo čuli u uvodnom izlaganju gospodina predsednika Republike, da sa strane evropskih zvaničnika, zemalja članica i visokih zvaničnika Priština ne dobija nikakvu kaznu ili ti sankcije zbog ovog. I ono što je značajno, što po meni treba da se podvuče, je da zaista Beograd očekuje da Evropska unija s jedne strane kao posrednik, a sa druge strane kao garant implementacije onog što je dogovoreno, što je postignuto, mora u budućnosti da izvrši ozbiljniji i jači pritisak na Prištinu, da se postupi u skladu sa dogovorenim, a pre svega da se formira zajednica srpskih opština. Iz toga, u nadi da će zaista visoki zvaničnici i Evropske unije i ostalih zemalja, juče smo ovde pričali možda samo o najznačajnijima, znači svim oni koji se angažuju u ovom procesu, da će se oni odlučnije angažovati upravo u tome da Prištini objasne da se stavi do znanja, da mora da se primeni dogovoreno i da se, znači njihov deo obaveza i da se što pre formira zajednica srpskih opština. Savez vojvođanskih Mađara uvek stoji na raspolaganju kao partner i spremni smo za bilo koju vrstu doprinosa i pomoći. Zahvaljujem na pažnji. Hvala, gospođo Kovač. Reč ima profesor dr. Đorđe Pavićević. Poštovani predsedavajući, poštovani poslanici, uvaženi gosti, ja bih ovde rekao nekoliko reči protiv ovog izveštaja. Objasnio bih zašto poslanička grupa Zeleno-leve koalicije neće glasati za ovaj izveštaj, ali bih pre toga rekao i nekoliko reči o onome što smo čuli tokom ovog zasedanja juče. Naravno, nije se sve odnosilo na izveštaj, tako da će možda i neke od mojih observacija ići u tom pravcu da ne govore samo o onome što bi trebalo bude tema. Najpre nekoliko reči o jučerašnjem danu, gde smo čuli mnogo velikih reči, mnogo mudrih i zapaljivih reči. Čuli smo čak i neka vrednovanja, zakletve, pokliče, diagnoze. Čuli smo i nešto što bi bile optužbe, čak i lične diskvalifikacije. U tom smislu se ovde recimo mahalo sa nekim fotografijama i papirima koje nismo do duše mogli da vidimo, ali zvuče vrlo uverljivo kada se gleda na ekranima u tom pogledu. Mimo toga, čovek bi skoro pomislio da smo unapredili onaj 19-vekovni ideal parlamentarizma o kome su maštali recimo ljudi poput Benthama ili Gizoa, da u stvari parlament predstavlja jedno mesto gde se sakupljaju ono što oni kažu urušeni ulomci društvene racionalnosti i onda u stvari ono što društvo misli na najbolji način izlazi iz parlamenta kao odluka parlamenta. Ja ne bih rekao da smo samo to ostvarili, nego da smo unapredili takav parlamentarizam, zato što se u našem parlamentarizmu sve to skuplja u jednoj glavi. Znači, sve to u jednoj glavi koja konstruiše i sabira tu realnost i hrabro se onda suočava sa njom. Ta politika koju smo juče ovde čuli, koja se promovisala, ja ću je zvati politikom borbenog uvažavanja realnosti, jeste nešto što bi svi mi trebalo da podržimo. I u tom pogledu oni koji ne podržavaju to su označeni kao ekstremisti, jedni su sa desne strane, drugi su sa leve. Nama ovde u Zeleno-levom klubu je namenjena uloga ekstremista koji hoće da priznaju Kosovo i koji hoće da u stvari predaju se pred tom surovom realnošću sa kojom se drugi tako hrabro bore. Ono što hoću kažem jeste u stvari da ni jednom jedinom rečju koja je ovde izgovorena,
a i van ovog mesta Ne davimo Beograd i Zeleno-levi klub nije dao povoda takvoj konstrukciji, ali svejedno, takva konstrukcija je morala da bude iskonstruisana. Šef poslaničkog kluba većinske partije je nazvao poput pravljenja drvenog šporeta, ja bih podržao takvu konstrukciju, s tim što bih je možda malo i uporedio sa nekakvim pravljenjem ili slaganjem kockica u kojima više uvek vam ostane nekih delova sa kojima ne znate šta ćete, pa ih onda proglašavate za ekstremiste, nenormalne i tako dalje. Bez obzira ono što je govoreno i ono što je i ranije govoreno, ne da nije nekompatibilno, nego je saglasno sa onim što smo čuli i od vladajuće koalicije u onom delu koji se odnosi na politike prema Kosovu, ali je važno da u stvari oni koji su zastupnici, oni koji su promoteri te ideje, budu jedini koji su u pravu, jedini koji su veliki konstruktori i jedini koji sude o tome i za ovu politiku koju danas zastupaju. Mi smo već u prethodnih 30 godina slušali kada su ljudi se usudili da govore na takav način, da su izdajnici, da prodaju Kosovo i tako dalje. Sada se stvar obrnula, sada je stvar u stvari u tome da to nije više izdaja, nego hrabro suočavanje sa realnošću, i to hrabro suočavanje sa realnošću jeste nešto što u stvari mi podržavamo, ali ne na način na koji većinska stranka ili većinska strana u ovom parlamentu to radi, koja pokušava da u stvari iskonstruiše jednu realnost u kojoj bi oni bili ti koji čine centar, zauzimaju centar, a svi drugi ili treba da se pridruže ili da ćute i gledaju. E pa, gospodo, Ne davimo Beograd i Zeleno-levi klub neće ni da se pridruži, ali neće ni da ćuti ni da gleda, neće da se pridruži zato što ne veruje u to da ova vlast zaista iskreno radi ono što ovde govori i što piše u tom izveštaju. Da ne bude da nismo govorili u izveštaju, ja ću kratko samo navesti tri razloga zašto mi nećemo glasati za taj izveštaj. Jedan je zato što je taj izveštaj jednostran, nedorečen i na trenutke čak i mutan tekst. Ja gospodina Petkovića poznajem sa doktorskih studija i on je dosta jasno pisao svoje radove, tako da ne verujem da je baš on autor toga. Recimo, na mnogim mestima se toliko zamućuje da recimo nije jasno ko donosi odluke, ko je odgovoran za uspeh ili neuspeh pregovora, šta su to merila koja u stvari na neki način utvrđuju šta znači uspeh ili šta znači neuspeh pregovora, a imenuju se neka fantomska tela koja ne postoje ni u Ustavu, ne postoje ni u drugim dokumentima ove države. Mislim da ako pogledate recimo strane 11 do 13, vidjet ćete recimo da se tamo kaže imenuje državni vrh koji je javno izneo šta su to granice ili okviri unutar kojih se vode pregovori. Ja ne znam šta znači državni vrh, koje je to telo, koga čini, koga je sastavio, a da rešenja recimo predlaže nešto što se zove političko rukovodstvo. Ne znam da ova država ima političko rukovodstvo kao nekakvo telo. Shvatam da u realnosti postoje i nekakvi vrhovi i nekakva rukovodstva, ali njima svakako nije mesto u tekstu izveštaja. Tekst izveštaja u tom smislu bi trebalo da bude precizniji. Zato druga stvar jeste, i to je nešto što isto nije karakteristično za tekstove izveštaja, da je taj tekst sadrži
puno prideva i puno samohvale, znači puno odricanja od odgovornosti, da smo uvek mi super, a niko drugi ne valja. Tu imate puno tog samovrednovanja, ko je hrabro, ko je odgovorno, ko je ko je uspešno nešto odradio, jer skupština ili ova rasprava bi trebalo da oceni to, a ne sam tekst, izveštaja. I treći razlog je zato što sam taj tekst više nas ubeđuje nego što izveštava ili objašnjava ono što se zaista događa. Tamo imamo zaista neke statistike koje su vredne pohvale, ali kada se ulazi u nekakve detalje, onda vidite recimo na, nisam siguran kojoj strani, kaže se naša vlada, naša strana, mi se imenujemo kao strana, uvek polazi od vladavine prava kao ideala, a čuli smo ovde da u stvari i to pomalo licemerno zvuči kada se u stvari ta vladavina prava nameće samo drugima kao ideal, taj deo podržavamo, mi bi zaista bili srećni da naša vlada poštuje i da postavlja vladavinu prava kao ideal koji će poštovati, ali čak i u izlaganju predsednika juče smo videli da u stvari to nije, da nužda vas tera, da to nije moguće uvek, ali smo i čuli da u stvari tu vladavinu prava koja treba da važi za sve druge strane, naša vlada često ne poštuje kada su u pitanju prava građana na Kosovu, ali i građana u Srbiji. I tu bi se zaista složio sa onima koji su govorili da pitanje Kosova ili pitanje vladavine prava na Kosovu jeste u stvari pitanje vladavine prava u Srbiji. Hvala vam. Dobro. Samo da vas obavestim da je vašoj poslaničkoj grupi ostalo manje od 2 minuta, da znate, zbog nastavka rasprave. Sledeći prijavljeni, Hadži Milorad Stošić. Imate reč. Uvaženi predsedavajući, poštovani predsedniče Republike, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsednici srpskog naroda sa Kosova i Metohije, poštovani građani Srbije. Poštovani predsedniče Republike Srbije, gospodine Vučiću, poslanička grupa PUPS, Solidarnost i pravda, zahvaljujem na ovako iscrpnom izveštaju o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama u Prištini. Na početku istakao bih da će poslanička grupa Partije ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, PUPS, Solidarnost i pravda, podržati ovaj izveštaj i u danu za glasanje glasati za. Pitanje koje na dnevnom redu već duži niz godina opterećuje ne samo naš narod na Kosovu i Metohiji, već ceo srpski narod i sve dobronamerne ljude ne samo u Srbiji, već i šire. Čulo se ovih dana od nekih da je ova sednica nepotrebna, ali mi iz PUPS-a smatramo da ona bila neophodna, da smo imali priliku da čujemo iz prve ruke sve ono što znači za celi srpski narod. Prethodni događaji ukazuju koliko ste bili u pravu, gospodine predsedniče, o svemu o čemu ste govorili. A sa druge strane, sam ponosan na predstavnike Srba sa Kosova i Metohije što su u svim tim događajima stalno bili sa svojim narodom na terenu. Pri razmatranju prethodnog izveštaja u prethodnom mandatu o stanju na Kim, verovatno se sećate da predstavnici Srba sa Kosova i Metohije nisu bili prisutni jer su se vratili na Kosova i Metohije zbog incidentnih situacija privremenih institucija, zato ih sada još jednom srdačno pozdravljam. Gospodine predsedniče, kada ste preuzeli obavezu da budete bitan faktor u rešavanju ovog pitanja i predložili unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji, partija PUPS i u potpunosti prihvatila vaš poziv da učestvuje u dijalogu o postizanju zajedničkog stava svih značajnih institucija, političkih partija i naroda u celini u rešavanju pitanja Kosova i Metohije na jedan demokratski način,
čime će biti zaštićeni interesi države Srbije i srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ali i srpskog naroda u celini. Poseban značaj u svemu tome zaštita našeg naroda koji vekovima živi na prostorima Kosova i Metohije i koji je opstao i koji je ostao na tom prostoru bez obzira kakvim je izazovima i pritiscima izlagan u prethodnim periodima. To je svakako značajno jer nama pokazuje da su koreni srpstva na Kosovu i Metohiji veoma duboki i neuništivi. Zbog svega toga, poslanička grupa PUPS, Solidarnost i pravda u Skupštini Republike Srbije i PUPS u celini daje vam punu podršku u rešavanju pitanja Kosova i Metohije. Za PUPS crvena linija na Kosovu i Metohiji je imovina države Srbije, Srpske pravoslavne crkve, građana Srbije. Reč je o imovini koja vredi više stotina milijardi evra. Ako se u Srbiji postigne unutrašnje saglasje u vezi sa tim da je to početak svih daljih ozbiljnih pregovora o budućnosti Kosova i Metohije, crvena linija preko koje niti jedan politički subjekt, bilo iz vlasti, bilo iz opozicije, neće preći. Onda će i budući status Kosova i Metohije biti izvestan. PUPS je uveren da vlada Republike Srbije smatra Kosovo i Metohiju neotuđivim delom svoje teritorije i to dokazuje činjenica da Srbija vraća blizu milijardu evra dugova Kosova i Metohije i vraćaće ih sve do 2041. godine. U skladu sa politikom očuvanja mira i stabilnosti i poštovanja svih obaveza, vlada Republike Srbije tokom ovog izvesnog perioda kontinuirano ulagala napore da prištinske jednostrane aktivnosti ne ugroze bezbednost našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Nažalost, konstruktivan angažman Beograda i ovog puta nije naišao na adekvatan odgovor druge strane. Kako se vidi iz izveštaja, u ovom periodu održano je mnogo sastanaka u okviru dijaloga i sve radi drastičnih postupaka privremenih institucija, pokretanjem diskriminatornog carinskog rata protiv srpske robe koje se dopremala na Kim, kao i nelegalne odluke o stvaranju oružanih snaga Kosova. Takođe, nelegalna odluka privremenih institucija po pitanju registarskih tablica i napori Beograda da se prevaziđe taj problem urodila je plodom da se prevaziđe ozbiljna bezbednosna kriza koju su inicirale prištinske institucije. U avgustu mesecu 2022. godine postignut je važan dogovor po pitanju ličnih karata iz oblasti slobode kretanja. Jedan od značajnih rezultata dijaloga je svakako dogovor implementaciji energetskog sporazuma kojim je obezbeđeno sigurno snabdevanje i dostizanje pune energetske nezavisnosti severa Kosova i Metohije. Pored dela navedenih pitanja, iz izveštaja se vidi da je na sastancima razmatran izuzetno širok spektar problematičnih oblasti, pri čemu je srpska strana stalno inicirala i zahtevala se neodložno započne proces formiranja zajednice srpskih opština, kao i pitanje nestalih lica i pitanje iz oblasti pravosuđa. Pozitivni pomaci se prvenstveno dešavaju kada se odlučuju i angažuju posredničke i druge zainteresovane strane i stave do znanja Prištini da u narednom periodu izvrše svoj deo obaveza u procesu formiranja zajednice. U tom kontekstu Beograd je u svim drugim zainteresovanim stranama ukazivao da bi formiranje ZSO realno nije moguće da istinski zaživi ni bilo koji drugi institucionalni aranžman. Formiranje zajednice srpskih opština direktno bi se odrazilo na imenovanje regionalnog komandanta policijskog direktorata Kosovske policije Sever, čime bi se primenio sporazum koji reguliše pitanje policije, koji niz drugih oblasti pravosuđa, slobode, kretanje i druga pitanja. Kada je reč o zajednici srpskih opština, zajednica srpskih opština ima opština kao prioritetna tema za Srbiju na kojoj su naši pregovači stalno insistirali i pored više od 9 godina od zaključenog prvog sporazuma nije došlo do implementacije ove centralne teme čitavog procesa normalizacije. U narednom periodu, bez obzira na delovanje druge strane i eventualnu neaktivnost Evropske unije i posrednika, naš pregovarački tim mora nastaviti snažno angažovanje po pitanju formiranja zajednice srpskih opština. Molim vas da u razgovorima i pregovorima, pored ostalih pitanja, insistirate na rešavanju svih teritorija gde je većinski srpski živalj, a to je centralno Kosovo sa sedištem u Gračanici i nerešeno pitanje Srba na prostoru
prilužja Plemetine i Babinog mosta, gde je bilo obećanja da će ući u zajednicu. Kosovsko Pomoravlje, na kojem postoje četiri opštine, Nobar, Doranilug, Parteš i Klokot sa većinskim srpskim stanovništvom i teritorijalno se oslanja na centralnu Srbiju. Kako bi se presekla fizička veza centralnog Kosova i Kosovskog Pomoravlja, dva srpska sela, Slivovo i Dragovac, koje su trebali da pripadnu Gračanici ili Novom Brdu, su priključena Prištini i time se presekla teritorijalna veza ova dva regiona koja bi bila veoma značajna. Nikako ne treba zaboraviti Sjeninsku župu sa opštinom Strpce, gde je stanovništvo kompaktno, a posebno interesantno za urbanizaciju tog prostora zbog sportsko-turističkih uslova koje pruža Šar planina. Metohija je posebno interesantna, pre svega, da je podnožje Mokre gore, južni deo naseljeno srpskim življem, a naslanja se na zubin potoka u srpsku opštinu. Prostor Dragaša i gore, koji je naseljen Gorancima i koji su lojalni građani Srbije, trebalo bi da se insistira da se proglasi i da uđu kasnije nakon formiranja zajednice srpskih opština u zajednicu. Kada govorimo o ugrožavanju Srba, treba i reći da je delovanje aktuelnih vlasti Prištine dovelo do uvećanja netrpeljivosti Albanaca prema Srbima, čime je političko i fizičko nasilje prema Srbima, njihovoj imovini, ali i prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i versko-kulturno-istorijskih spomenica srpskog naroda na Kim. Da je to tako, govori i prekjurašnji incident ugrožavanja života Srba iz Babinog mosta. Posebno je zabrinjavajuće što su žrtve osetljive kategorije stanovništva, stare osobe, žene i deca. Potrebno je istaći nehumani odnos Prištine prema srpskom zdravstvenim institucijama kada su vršili opstrukciju dostave lekova zdravstvenim ustanovama i bolnicama koje funkcionišu u sistemu Republike Srbije na području Kosova i Metohije. Ovaj niz institucionalnog nasilja prema Srbima se nastavlja oduzimanje elementarnih političkih i građanskih prava da glasaju na januarskom referendumu, a potom i na parlamentarnim predsjedničkim izborima marta meseca. U uslovima stalnih pretnji i terora nad Srbima kroz pokušaj kriminalizacije srpskih lidera sa autonomne pokrajine Kosova i Metohije, onemogućavanje obavljanja verskih obreda i etnički motivisanih hapšenja na osnovu lažnih optužnica, privremene institucije u Prištini nakon srpskih izbora 2022. godine nastavili nasiljem, ovog puta novim pokušajem zauzimanja kontrole nad energetskom infrastrukturom na severu Kosova i Metohije. Posebno zabrinjavajući je dopustio da neki poslanici iz ove skupštine takođe pokušavaju da predstavnike Srba sa Kosova i Metohije svrstavaju u kriminalce. Jedinstven slučaj u svetu je kršenje sporazuma o slobodi kretanja postignutih u dijalogu. Odluka o vođenju ulazno izlandskih dokumentata koje se Srbima sa Kosova i Metohije faktički izdaje viza na 90 dana za boravak u sopstvenim kućama. Takođe, još jedna u nizu nelegalnih odluka je od jula 2022. godine odluka o potpunoj zabrani ulaska na Kosova i Metohije vozilima sa registarskim oznakama Republike Srbije. Namera Prištine da po svaku cenu izazove sukob i urušavanje dijaloga nastavljeno je 31. jula 2022. godine pod upadom prištinskih policijskih jedinica na sever Kosova i za posedanjem ključnih saobraćajnica severu pokrajine. Gospodine predsjedniče, vašu borbu za Srbe na Kosovu i Metohiji ne bi trebalo niti smelo da bilo ko u ovoj skupštini ospori. Ja sam jedan od svedoka vaših napora i borbe za položaj Srbe naše južne pokrajine. Od otvaranja porodilišta u selu Pastjane, ne bih komentarisao značaj toga, vaše borbe u Štrpcu za skijališta na Brezovici da ostanu u sastavu skijališta Srbije, vaše angažovanje za centralnom Kosovu u Gračanici za status Srpske pravoslavne crkve i u Kosovskoj Mitrovici za rešavanje pitanja severa Kosova i mnogih drugih obilaza gde sam prisustvovao. Ljudi često znaju samo da kritikuju druge bez argumenata, ali ne i da kažu šta su oni radili po tom pitanju. Ja bih rekao nešto o mom ličnom doprinosu, a tema je više za direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju.
Pri obilascima imao sam priliku da razgovaram sa ljudima na Kosovu i Metohiji po raznim pitanjima i problemima koje imaju, ali bih istakao jedan, a odnosi se upravo na grupaciju koju zastupa moja partija, to su penzioneri. Od 2000. godine prestaje da funkcioniše Savez penzionera Kosova i Metohije kao organizacija koja se bavi statusnim materijalnim položajem penzionera i penzioneri su tražili od mene da im pomognem u oživljavanju ove organizacije. Uz izradu statuta i drugih organizacijskih akata uspeli smo da formiramo 15 udruženja opština i mesta sa srpskom većinom. Konačno smo prošle godine osnovali i Savez penzionera Kosova i Metohije, savez koji je ušao u Savez penzionera Srbije. Imajući u vidu da je za rad tih udruženja potreban prostor i pomoć kancelarije za KiM po drugim pitanjima. Gospodine direktore, u više navrata smo razgovarali na ovu temu, pa vas molim da nam kažete šta je po tom pitanju urađeno. Ujedno, ovo pitanje za predstavnike Srba sa Kosova i Metohije. Takođe, problem je u finansiranju ovih organizacija i oni ne traže novac, već samo da im se omogući naplata članarine preko fonda PIO, što sam u više navrata razgovarao sa upravnim odborom fonda i direktorom. Rezultati su polovični. Gospodine predsjedniče, mi iz PUPS-a znamo da ćete sve učiniti radi zaštite srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji i za interese srpskog naroda i srpske države i zato vam PUPS daje punu podršku u daljoj borbi za rešavanje pitanja Kosova i Metohije. Zato će poslanička grupa PUPS Solidarnost i Pravda podržati ovaj izveštaj i u danu za glasanje glasati za. Poštovani prijatelji, uvaženi građani Srbije, zahvaljujem se na pažnji. Hvala vam. Sledeći prijavljeni je Aleksandar Jovanović. Gospodine predsedniče Republike Srbije, predsedniče Skupštine, narodni poslanici, dobar dan i zdravo živo. Na početku želim da otvorim jednu temu, a to je jezik i način na koji se jedni drugima obraćamo. 28.10.2021. godine Informer, Aleksandar Jovanović Ćuta kaže: uništit ćemo celu Srbiju, neće samo Kosovo biti oteto. Dakle, pred vama stoji strani plaćenik, izdajnik, onaj ko hoće da prizna Kosovo. Sve vi to dobro znate, to je ono što svaki dan možemo da čujemo, ne za mene samo, već za ljude koji stoje s moje desne strane. Dakle, samo polako. Samo polako. Da me bolje čujete. Dakle, ovako. Kad je reč o politici Kosova koju ste vodili, gospodine predsedniče, od 90. godina ovamo, činjenice kažu sledeće. Prvo je Kosova bila sveta srpska zemlja koju smo branili. Onda ste kao premijer bili za opciju razgraničenja i podele Kosova. To su činjenice. Danas imamo ovo što imamo. Dakle, ja vas sad pitam, koje je tačno vaše rešenje za Kosovo? Ono što su takođe činjenice jeste, svi znamo šta se 99. godine desilo na Kosovo. Upao NATO, bombardovao nas, porušio kuće, proterao naš narod i oteo nam i proglasio Kosovo praktično za stranu teritoriju. Ono što su takođe činjenice u ovom trenutku, dok mi ovde razgovaramo o Kosovu, nama se Kosovo
dešava svuda po Srbiji. Ja vas molim, gospodine predsedniče, da povedete računa o redu na sednici. Ja nisam nikom dobacivao. Pažljivo sam slušao sve vas. Dakle, ovako, koja je razlika između Kosova 99. godine i Gornjih Nedeljica 2022. godine? Ono što vidimo u Gornjim Nedeljicama je kao da je NATO bombardovao to selo. Vidimo srušene kuće i vidimo narod za koga je u projektu Jadar Rio Tinto, gde jasno stoji da je za potrebe rudnika Jadar Rio Tinto neophodno izvršiti relokaciju stanovništva, isto ono što se desilo na Kosovu 99. godine. Nama se u ovom trenutku Kosovo događa na Starici. Ja vas sad pitam, ko je to patriota izmenio zakon o rudarenju, gde se stranim kompanijama, osim eksploatacije naših prirodnih resursa, dozvolilo da postanu vlasnici naše zemlje? Onog momenta svaka strana kompanija koja se bavi rudarenjem automatski, nakon što kupi zemlju, postaje vlasnik zemlje. Koja je to država osim nas dozvolila stranim kompanijama da za sva vremena postanu vlasnici naše zemlje? Ovog momenta na Starici, zato nije ništa čudno što Kinezi ispod Starice postavljaju 50 svojih zastava, jasno stavljajući do znanja čija je to teritorija. Da vas samo podsjetim, u Sloveniji, država Slovenija, kad dogovori sa stranom kompanijom da dođe do eksploatacije, da se formira rudnik, oni to daju koncesije. Dakle, mi smo svoju zemlju dali, prodali za sva vremena stranim kompanijama. Da se vratim na Gornje Nedeljice. Dakle, prostor koji poredim sa Kosovom. Samo polako. Dakle, gde u projektu stoji da je neophodno izvršiti relokaciju stanovništva. Na tom prostoru žive ljudi koji nas hrane. Ja vam sad postavljam pitanje, šta će se desiti sa 280 učenika u selu Gornje Nedeljice ukoliko se desi taj projekat za koji vidim da ste vi navalili da se ponovo dogodi? Da li vi znate šta se nalazi ispod tog prostora, ispod prostora Gornjih Nedeljica? Nalazi se najveći basen najčistije pijaće vode. Dakle, nama se Kosovo u ovom trenutku dešava u Rekovcu, na Starici, u Majdanpeku. Ja postavljam pitanje... Samo jedna rečenica, gospodine Jovanoviću. Iz vaše poslaničke grupe sugerišu da treba da se držimo teme, a vi nastavite slobodno. Da, ja se držim dnevnog reda, pričam o Kosovu, koje nije samo na Kosovu, nego svuda oko nas. A vi me prekinite ako nešto... Vi ste tu da me upozorite, a ne moje kolege. Dakle, ovako, ovde pričamo o rešenju. Juče je Nebojša Zelenović pomenuo jagode koje su zajedno sadili Srbi i Albanci. Trenutno su jedino rešenje za Kosovo. Dakle, mi ćemo vrlo brzo otići u isti taj Goraždevac i staviti solarni panel na srpsku i na albansku kuću. Da vas samo nešto podsjetim. Pre dve godine u Štrpcu reka Lepenica, Šar planina, lepota. Došli su investitori malih hidroelektrana da tu reku gureju u cev. I znate šta se onda desilo? Onda su Srbi i Albanci zajedno branili svoju reku. I tada više nije bilo bitno ko si, šta si, da li si gej ili straight, da li si Srbin ili Albanac, kauboj ili Indijanac. Kada braniš svoju reku, kada braniš svoju prirodu, onda te podele više ne postoje. Ovde je sa nama poslanica, narodna poslanica Milinka Nikolić, koja se prijavila za reč, a vidim da nje neće dobiti.
To je seljanka sa Stare planine, žena ima 65 godina i ceo svoj život je posvetila borbi za žene sa sela, prvomajkama, 7000 žena koje su ostale bez posla u 1. maju. Kroz njenu kuću je prošlo na stotine, mogu kažem slobodno, hiljade ljudi koji su branili Staru planinu. I znate šta se desi? Uveče se okupimo svi tamo, jedni su za Vučića, drugi su za Đilasa. I krene svađa. Ali sutradan kad krenemo da branimo reku, te podele više ne postoje, to je naša politika. Ljudi, jedino rešenje za Kosovo u ovom trenutku, da obični ljudi krenu da sade jagode, krenu da rade neke projekte, ali ne kriminalci koji vladaju Kosovom i Srbijom, nego običan narod. I za svega ovoga što čemu prisustvujemo, stoji, o čemu govorim, stoji pljačka. I mi to vrlo dobro znamo. 30 godina jedni i drugi rešavate ovde naša životna pitanja i Kosovo. Narod je više muka da to sluša. Dajte, recite šta je rešenje, izađite hrabro pred narod i recite šta je rešenja. Da li je to podela Kosova koju ste zastupali, da li je to da se spremamo za rat ili ćemo da radimo nešto drugo, morate nam reći šta je rešenje. Kad je u pitanju, kada je reč o izveštaju koji ste nam podneli, koji, kako reče juče gospodin Milinko Jovanov, jeste praktično jedna faktografija. Gospodin Milinko Jovanov, isti onaj koji, kako za informer mene kaže, reče pre neku godinu za vas da ste vi sve što radite, gospodine Vučiću, radite da uništite Srbiju. Da vas podsjetim šta kaže vaš, za vas, šef vaše poslaničke grupe. Dakle, vi nama niste podneli izveštaj o projektu Jadar Rio Tinto kad ste se dogovarali sa direktorima Rio Tinta. Ne znam gde ste se sve dogovarali. Bilo bi lepo da smo taj izveštaj dobili, da znamo šta ste se dogovorili. U tom dokumentu stoji da država Srbija daje političku podršku projektu, projektu Rio Tinto. Kosovo je u Gornjim Nedeljicama. Ko je srušio kuću u Gornjim Nedeljicama? Pitam ja vas. Otkud srušene, el NATO bombardovao to? I smo dali stranoj kompaniji da nam ruši kuće, truje zemlju. Toliko od mene za sad. Hvala lepo. Reč ima predsednik Republike. Dame i gospodo narodni poslanici, danas svakako, pošto ima 76 prijavljenih, verovatno će biti još, ne mogu da odgovaram na svakoga, već ću sačekati da prođe 5 ili 6 ili 10 govornika, pa ću onda pokušati da odgovorim svima na određene tvrdnje ili na iznete stavove. Zahvalan sam gospodine Fehratoviću na rečima koje ste izgovorili, na onome što ste primetili. Tačno je da je mir najvažniji i, kao što sam rekao i juče, daćemo sve od sebe da taj mir sačuvamo. I tačno je da u Srbiji ne žive samo Srbi, žive i Mađari, i Bošnjaci, i Albanci, i Romi, i Slovaci, i Rumuni, i Rusini, i Bugari, i mnogi drugi, tako da mi se time ponosimo i zato moramo da govorimo i zato sam se trudio. Nikada ne možete, jer ovo je i nacionalna tema, ne samo državna, zato izaziva toliko strasti kod nas Srba, zbog toga se ne ljutite, ali da, vodit ćemo računa kroz ovu politiku i o pripadnicima svih drugih naroda, razumevajući koliko je za njih značajno da sačuvamo mir i stabilnost. Slušao sam pažljivo šta ste govorili, zahvalan na tonu kojim ste govorili. I, gospodine Olenik, pričali ste o pokrajini Vojvodine. Samo želim ljudima da kažem da Vojvodina ne samo da suštinski nije ništa izgubila zbog nepostojanja zakona o finansiranju Vojvodine, već je dobila i budžeti pokrajinski i svi budžeti lokalnih samouprava, pre svega
Novog Sada i drugih velikih gradova značajno su veći nego što su bili ranije. A to govorim u interesu građana, sa formalno-pravne strane ste u pravu. Što se tiče Gazproma i 3% rente, ta renta se ne plaća za gasovod, ta renta se plaća za eksploataciju gasa, koji je skoro pa gotov, ali kao što znate, to je potpisano u decembru 2008. godine. To je ugovorni uslov, odnosno kršenje, pošto sam ja pokušao da podignemo tu rudnu rentu. Onda sam saznao da je menjanje uslova razlog za raskid ugovora. A onda znate sa kakvim sve posledicama bismo morali da se suočimo. Što se tiče pruga, nije bilo sasvim fair, pošto nije sasvim istinito. Sklanjaju se, ako sam vas razumeo, 435 km pruga ste pomenuli. Pa da, ali mi u Vojvodini imamo najveće projekte izgradnje pruga. Posle mnogo godina prva vozna linija koja nam suštinski radi je Beograd-Vršac. Neću da govorim o brzoj pruzi, ili ne moram posebno da govorim o brzoj pruzi Beograd-Novi Sad, koja je izgrađena i koja funkcioniše fantastično. Nadam se da i vi koristite tu liniju. U toku smo, uspeli smo da ubrzamo radove sa Kinezima i da nastavljamo i uskoro ćemo da završimo eksproprijaciju da bismo mogli da radimo Novi Sad-Subotica i da spajamo Beograd sa Budimpeštom. Očekujem i realno je da to bude završeno do kraja 2025. početka 2026. za 2 sata i 40 minuta centar Beograda, centar Budimpešte. Mislim da su to veliki pomaci, ne zaboravite ono što je bilo važno i Mađarima i Srbima, ali posebno ističe Mađarima zato što oni u velikom broju žive na severu Srbije, dakle, i to je pruga Segedin-Subotica, mi naš deo u ovom trenutku završavamo, ostaje nam da sa mađarskim partnerima rešimo pitanje prelaska granica, odnosno da ne putuje voz 50 minuta, da čekamo 50 minuta na granici. Prosto to je pitanje koje se tiče naših usklađivanja propisa ili davanja odobrenja Srbiji od strane Evropske unije. Ono što je takođe važno kada ste pomenuli vodu, dakle, uz mnogo problema, posebno bih rekao za Zrenjanin, iako naravno ima i drugih mesta, moja majka iz Bečeja, pa znam da smo išli tamo na Arteški ili Arteski bunar, ceo život na žutu vodu zbog problema sa pijaćom vodom u kućama, ali Zrenjanin nam je tu najveći problem i mi smo tu napravili neoprostive greške, a oni pre toga nisu nikada ništa ni pokušali da urade. Sada ćemo završiti tu vodu za Zrenjanin. Tehnička će biti do marta 23. a godinu dana kasnije će biti pijaća voda. To je problem koji postoji decenijama i sada sam siguran i dao sam reč da ćemo to da završimo i uradimo. Uzgred grade se fabrike vode u Kikindi, Odžacima, Temerinu i Beočinu. Nije opravdanje zašto to neki drugi nisu radili, ali sam projekat Čista Srbija je za nas od velikog značaja. Radimo ga na više nivoa, radimo ga uz finansiranje KfW, dakle Nemaca, radimo ga uz finansiranje Banke Saveta Evrope, radimo ga sa Kinezima, imamo još nekog, ali četvrtog sad ne mogu da se setim, da budem iskren, nemojte to da mi zamerite. Molim? Sa IBRD-em, IBRD je četvrti sa kojima to radimo. Dakle, i to radimo širom Srbije, naravno to je mnogo težak posao i ja vidim da nije dovoljno cenjen u Srbiji, jer kad gde god da sam otišao, to se ne tiče vas, ovo se tiče moje opaske, dakle, gde god sam otišao, ljudi samo traže puteve i koliko god da izgradite puteva, traže još puteva, manje razumeju značaj i fabrika za prečistača otpadnih voda, manje razumeju značaj mnogih drugih stvari i čak i kanalizacija, ali to je ono što će Srbiju da podigne na nivo razvijenih centralnoevropskih i zapadnoevropskih zemalja i zato to sve što radimo u narednih godinu, dve i tri je bukvalno od suštinskog značaja za napredak Srbije. Samo u Kragujevcu, verovali ili ne, pošto je Kragujevac veoma razuđen, moramo 636 km cevi da postavimo, kanalizacionih. Kada radite fekalnu kanalizaciju, radimo sad istovremeno i kišnu kanalizaciju, da ne bismo imali problema na centralnim ulicama Kragujevca. Samo navodim primer jednog grada
koliko toga mora da se uradi i to su cene, to su desetine i stotine miliona evra, dakle taj projekat ukupno je preko 3 milijarde, računajte sa povećanim cenama repromaterijala, građevinskog materijala da će ići i preko 4 milijarde, jer postoje takozvane klizne skale i to mogu napred vam kažem. Dakle, trudili smo se, borili, da li uvek sve ide kako želite, verujte mi da ne ide. I kad bih vam rekao koliko problema imamo sa meljivošću uglja i studijama i kako da dovučemo ugalj i šta da uradimo, 3 dana bih mogao o tome da govorim. Dakle, borimo se, ali ne mislim da su stvari da idu loše, idu bolje nego drugde, a da li može brže, uvek može i mora brže i više. Poštovana Elvira, hvala na svemu izrečenom. Samo bih želeo da kažem da veoma poštujem vaš trud u procesu evropskih integracija. Nisam siguran uvek da i od izvestilaca Evropskog parlamenta imamo najveću pomoć i najveću podršku, što vi odlično znate. Valjda kad predstavljaju što manju političku partiju u svojoj zemlji, onda postanu mnogo opasniji na tom evropskom nivou, pa misle da imaju pravo da nam dodatno drže pridike, ali sam siguran da ćete se vi sa tim izboriti i da ćete umeti da pronađete najbolji prostor za Srbiju i da napravite pomake po tom pitanju i da u decembru se, ne kažem da je to odlučujuće i ne kažem da je to najvažnije, ali da neki pomak i u novootvorenim klasterima vidimo. E sad, što se tiče ličnih diskvalifikacija, pošto ceo dan slušam juče o tome kako neko lično diskvalifikuje opozicione poslanike. Pa ljudi, vi ništa drugo niste radili sem ličnih diskvalifikacija. Pa u svom govoru ničim drugim se niste bavili sem ličnim diskvalifikacijama. Sve vreme ste o tome govorili. Sve vreme sebe viktimizujete predstavljajući se kao nekakve izdajnike, kao ne znam, neko vam je nešto rekao, ja sam taj strani plaćenik, ja sam taj izdajnik, pa to vam niko od nas nije rekao. To ste vi za nas rekli. To je šef vaše poslaničke grupe u novinama rekao. Ja to nikada nisam rekao. To nisam vama ni juče rekao, ni ranije. Zašto to radite? Zašto postoji ta potreba da to izmišljate sve vreme? Pa zato što je to taj stari narativ. I u tom starom narativu vi imate strahovitu potrebu da objasnite da te retrogradne snage, da ti polupismeni, pošto ste vi strašno pismeni, a mi neobrazovani, pošto smo mi fakultete valjda završavali na livadi, a vi negde u svemiru, dakle, mi retrogradni smo ti koji svakoga nazivamo izdajnici i plaćenici. To slušam 10 godina i svaki dan pitam, pa gde sam to rekao? Pa nisi nigde, ali nema veze, kaže, objavio Informer. Jeste vi ljudi ozbiljni? Jel vi ljudi to na ozbiljan način govore? Čitate li vi štampu koja vas podržava? Gledate li televizije koje vas podržavaju? Pa to pas maslom progutao ne bi šta izgovarate o meni, o mojoj porodici. Sad vodite kampanju protiv mog oca što je bio na litijama. Zamislite, zlikovca, Vučić je kriv što mu je otac bio na litijama. Jel vi razumete, ljudi, šta radite svaki dan? Svakog dana. Samo što ste strašno osetljivi kada ste vi u pitanju, kada su vaše porodice u pitanju, a nimalo osetljivi kada su porodice drugih u pitanju. I ne samo porodice, nego i sve vreme govorite o tome. Kažete, neko nas naziva ekstremistima i nenormalnim. Ne, ja sam rekao da postoje 2 ekstremna politička pola, a niko vas nije zvao ekstremistima, a pogotovo ne nenormalnim. Ljudi sa ekstremnim stavovima nisu nimalo nenormalni. To je danas nešto što je vrlo racionalno i nešto što privlači pažnju mnogo više nego što pozicija centra može da privuče, pozicija pristojne i ozbiljne politike to danas ne može da privuče i zato sam vam rekao, mogu da se uslikam sa svo 3 dece, neću dobiti lajkova koliko ću dobijem sa svoja 2 psa. Da li to govori sve o meni ili to govori i o svima nama, rekao bih da govori o svima nama. Kažete, mi smo valjda jedini koji sudimo. Ne, vi ste jedini koji sudite. Vi ste ti koji ste sebi dali moralno pravo da budete neko ko će da nam drži lekcije, tirade i da nam u svakom trenutku bude neka moralna gromada i moralna vertikala koja će da nam objasni šta je dobro, a šta nije. Pošto mi valjda to nemamo pravo i još onda kažete, nisam vas razumeo, vidim da nešto dobacujete. Zašto opet dobacujete? Ajde, budite malo strpljivi. Samo malo strpljivi.
Ne morate da dobacujete baš svaki dan po ceo dan. Stvarno nisam čak ni razumeo šta su rekli. Nije ni važno. Da vam kažem, ja se direktno, dakle, ponavljam reči koje su izgovorili ovde i reagujem na njih. Dakle, moje ovde da odgovorim na ono što vi govorite. Ja ponavljam vaše reči. Vi kažete, svi drugi treba da ćute. A ko vam je to kad rekao? A ja sam ovde, slušam vas sve. Slušam vas sve i trpim i lične uvrede i diskvalifikacije i sve drugo od svakog od vas. A ko vam je rekao da treba da ćutite? I to ste izmislili. Nego biste vi voleli da ja ćutim. Zato ne možete da izdržite i zato morate da dobacujete. Zato što ne možete da me pobedite argumentima i zato što ne možete da pokažete ništa osim praznine u politici, osim toga da ne možete da ponudite ništa sem Ua Vučić. I onda je problem u tome što ja imam pravo da govorim. Pa valjda ako sam toliko loš, toliko glup i ovakav i onakav kako govorite svaki dan, pa što onda brinete zbog mojih reči? Što onda brinete zbog mog angažmana? Kažete, piše u izveštaju državni vrh. Pa nije izveštaj ni zakon, ni ustav. I on ne mora da normira ništa. On samo objašnjava šta se zbivalo u prethodnom periodu. A zna se ko su nosioci najviših državnih funkcija, a kada se kaže državni vrh, to znači svi predstavnici državnog vrha i ništa to posebno nije značilo u izveštaju. Ako vam je to primetba na izveštaj, onda sam stvarno, i to najozbiljnija primetba na izveštaj, onda sam stvarno zadovoljan tim izveštajem i moram da kažem da sam shvatio da suštinskih primetbi nemate. Što se tiče vladavine prava, ali nešto mnogo više, demokratska atmosfera je u tome da saslušate onoga koji govori, audijatur et altera pars, dajte se čuje druga strana. Vi juče za 10 sati i 17 minuta ni jednom niste istrpeli da mi ne dobacite. Ni jednom. Ni u jednom mom obraćanju niste bili dovoljno trpeljivi da saslušate i da ne dobacite nešto. A u svakom vašem obraćanju bio sam dovoljno istrpljiv i trpeljiv da nikome nisam dobacio. Dakle, samo da to ljudi u Srbiji znaju. A da ne pričam o tome koliko vam je stalo do Kosova, da ste se svađali oko toga gde će ko da sedne. I da je to bila najvažnija rasprava juče i da vas je to toliko zanimalo. Što se tiče gospodina Stošića, u zahvalnost za to što vidim i zbog prirode vašeg posla, odlično poznajete i geografiju Kosova i Metohije i toponime sve i znate značaj i Slimova i Dragovca, što mali broj ljudi i na Kosovu i Metohiji zna, ali neće oni nama da dozvole ni to, neće ni mnogo manje stvari da nam dozvole. Lepo je ponekad kada vas čovjek čuje, onda pomislite da imamo više prostora, nemamo ga. Ja neću da obmanjujem ni vas, neću da obmanjujem ni neke druge. Nije naš prostor tako širok, niti možemo da naiđemo na razumevanje mnogih drugih koji jednostavno jedinu politiku koju imaju, to je kako da isključe Srbiju sa Kosova i Metohije i kako da Srbije na Kosovo i Metohiji ne bude. Uzgred, oni to misli i za Srbe, ali prvo bi da isključe Srbiju, jer znaju kada isključe u potpunosti Srbiju, da onda neće biti ni Srba ili da će ostati veoma mali broj Srba. Zato su varali na Prilužju, Plemetini i Babinom mostu, a mi imamo druge probleme u centralnom Kosovu, u Kosovu polju, Bresju, sve manje Srba, skoro da ih nema, u Bresju još nešto malo ima, u Kosovu polju minimalan broj Srba i to ima više prijavljenih nego onih što stvarno prenoće, a u Gljaru, Čaglavici, u kojem smo već prodali mnogo zemlje Albancima, samo što o tome ne volimo da pričamo, jer time kada to kažete nekoga morate da kritikujete, prosto i gubimo, više od pola Čaglavice u i više od pola Čaglavice u albanskim rukama. Tako da to na centralnom Kosovu, od Gračanice do Lipljana i Gušterica, jedna, druga, Laplje selo, to je ono što možemo da prikupimo. Pomoravlju je nešto lakša situacija upravo zbog naslonjenosti na centralnu Srbiju, ali ni tamo nije laka, čak ni u Ranilugu, ni u Šilovu, ni u Velikom, ni u Malom Ropotovu, koji se direktno naslonjuje na centralnu Srbiju. Nije lako, kao i na severu Kosova, ali
Što se tiče sporazuma o policiji i ZSO-a, što ste pominjali, ne zanima to njih, jer kada dođe, kakvo je obrazloženje, kada se Albanci sastanu sa Kvintom, oni znaju da su oni pogazili sve sporazume. Ali onda kažu, ali mi nemamo pravo da se mešamo, jer iz ugla naših vlada u Berlinu, Parizu, Londonu, Vašingtonu, dakle, iz ugla naših vlada, to je suverena zemlja, ona ima pravo da radi na svojoj teritoriji šta hoće, bez obzira na to šta je potpisala sa Beogradom. Što se tiče poslednjeg izlaganja, ja ću pokušati da odgovorim na pristojan način, ne povišavajući ton i ne vređajući ni govornika, niti bilo šta drugo. Dakle, oko tih priča strani plaćenik, izdajnik, već sam bezbroj puta rekao, samo pogledajte šta je to što vi govorite, pogledajte šta je to što vaši mediji čine, ali ponekad vam je lakše da živite u paralelnoj realnosti nego u stvarnom životu i onda drugu stranu ne želite ni da čujete ni da vidite. Ključno pitanje koje ste postavili, koje je tačno rešenje? Pa ja, znate, mislim da čovek u 30 godina političkog delovanja, ja još nemam 30 godina političkog delovanja i nisam od 90. ali i to je jedna mantra laži i izmišljotina, što ne mislim da je vaša. Dakle, ovaj se mali deo ne odnosi na vas, sve ostalo će se odnositi na vas. Dakle, to je jedna inače mantra izmišljotina, kada ne znaju šta će, onda pričaju o tome šta sam radio 90. 91. ništa, učio sam na fakultetu, nisam se bavio politikom. Čak ni 92. Tek kasnom, u drugom delu 93. godine, kad su gotovo svi ratovi suštinski bili završeni, ostajale su, nažalost, teške operacije 95. i veoma loše i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, ali ovaj stvarni rat odavno je bio i započeo. A da sam tad bio na fakultetu, ali nevezano za sve te izmišljotine, to je onako usput što svi rade. Nekoliko važnih tema i to je ključno pitanje koje je tačno rešenje. Dakle, u tih 28-29 godina pomenjala se situacija. Menjala se situacija i ne samo našom voljom, već i voljom velikih sila. I u skladu sa tim, jedino magarac ne bi primetio da se nešto promenilo i da nešto mora da promeni. Svaki normalan čovek, a ne racionalan političar koji mora da brine o interesima naroda, mora da promeni tu poziciju. I nije ista pozicija, to je ono što sam ja juče govorio. I hvala vam što mi pružate priliku da na to na takav način odgovorim. Ne može da bude ista pozicija pre 99. i posle 99. jer se nešto umeđu vremenu dogodilo. Ne može da bude ista pozicija ni pre, ni posle 2004. ni 2008. A pogotovo ne posle 2010. i 2011. ili 2009. zbog različitih događaja. Sve to nosi nešto sa sobom. I sve to nosi dodatno usložnjavanje i komplikovanje situacije. Da, ja ne krijem ništa. Ja sam mislio, imao sam dovoljno hrabrosti da kažem sve ono što biste svi vi voleli, samo nikad niste imali hrabrosti da kažete. Da, ja sam mislio da je razgraničenje rešenje. Shvatio sam da je to nemoguće, pošto ste svi mi skočili na glavu, i oni koji su za nezavisno Kosovo, i oni veliki junaci, koji nisu bili u stanju da urade ništa, sem da izdaju saopštenje kada su nam napali narod. E, ja koji nisam veliki junak, nikada ne bih i nikada neću dozvoliti da nam proteraju 4000 ljudi, da nam unište 35 crkava i manastira, već ću znati kako da reagujem. I zato ih upozoravam. Razlika je u onome što činite, a ne u onome što ćete da govorite. Danas gledam kako na realan način da sagledamo situaciju, šta je to što možemo da dobijemo, kako da obezbedim da možemo da razmenjujemo jagode i da gajimo jagode sa Albancima, ali ja bih, za razliku od vas, bez zastave nezavisno Kosova. To je mala razlika između vas i mene. Inače, što se jagoda tiče, sa jagodama nemam problema. I mislim da je važno. I mislim da je dobro da se te ideje o jagodama, malinama i o svemu drugom čuju, zato što su to ideje otvorenog Balkana.
To su važne ideje. To su važne ideje. Vi možete sebi to da dozvolite. Nije, danas ne bi bilo dobro kao narodni poslanici, ali možete sebi da dozvolite da sedite pod zastavom nezavisnog Kosova. Ja ne mogu. I ne smem, jer me i Ustav na to obavezuje, zakoni ove zemlje, i ne mogu to da radim. I neću to da radim u krajnjoj liniji. Ovde ste govorili sve vreme o onome i posebno naglasite i posebno počnete da vičete, to sam primetio, da se kod svih dešava, kada počnete da govorite o Srbima kriminalcima sa Kosova ili Srbima kriminalcima od nekud. Jer vi to, pošto je valjda lepo da vas neko tobož naziva izdajnicima i stranim plaćenicima, iako to niko ne radi, ali ćete vi da nazivate ljude o kojima ništa ne znate da su kriminalci, zato što ste vi tako odlučili. Jer ste vi sebi dali pravo da budete i tužilac i sudija. Nisam znao da je to u skladu sa vladavinom prava na koju se, profesore, tako pozivate često. Nisam znao da ste sebi dali u ruke mogućnost i da tužite i da sudite. Ja sam mislio da to rade nadležni tužioci i nadležne sudije. Pričate o Gornjim Nedeljicama i Kosovu. Toliko je nefer to što radite. Toliko je to nefer, toliko je to neistina, da je to zastrašujuće. Prvo, u Gornjim Nedeljicama, u svakom delu zemlje, jedino ako hoćete da ukinemo rudarstvo, u svakom delu zemlje, kada govorite o istoku Srbije, pošto ne znaju svi ljudi o čemu ste govorili, ja znam o svemu šta ste govorili, dakle, ja sam ponosan na ono što smo uradili sa Ziđinom. Želim građanima Srbije da kažem o čemu se radi. Dakle, mi smo imali godinama i decenijama strahovite gubitke, decenijama, užasno krvarili jedan od nerešivih problema. Znate, Ivica Dačić, ja sam 2014. godine rekao, kada bismo rešili Železaru i Bor, mi bismo za najveći broj, Železaru u Smederevu, i kada bismo rešili Bor, RTB, Rudarsko-topioničarski basen Bor, dakle da budem precizan, mi bismo rešili najveće probleme, ne računajući politički, koji se uvek tiče Kosova i Metohije, rešili bismo najveće probleme za budućnost Srbije. Mi smo se time bavili danonoćno. Pokušavali na različite načine, više aranžmana pokušali, nismo uspevali. Tek kada smo uspeli da izmolimo predsednika Narodne Republike Kine, Xi Jinpinga, 2016. godine u Smederevu, a podsjetiću vas, Amerikanci su nam vratili Železaru zato što su gubili pare na Železari, a 5190 ljudi u tom trenutku radilo u Železari. U kooperantskim firmama, u kooperantskim preduzećima, računajte najmanje 15 do 20.000 ljudi. Uz PKC koji smo doveli, koji danas zapošljava 3.863 čoveka u Smederevu. Dakle, zamislite, mi smo uspeli da obezbedimo danas, pošto ima 5.600-5.700 danas Železara zaposlenih, dakle, mi smo uspeli gotovo 10.000 ljudi da obezbedimo, da sačuvamo posao ili da dobiju novi posao u jednom gradu. Zašto pričam ovo sve? Da bi ljudi znali istinu o Boru. Bor najbrže napreduje i proporcionalno najbrže raste cena kvadrata u Boru. Zbog čega? Zbog koga? Pa zbog Ziđina. Hoću da ljudi u Srbiji znaju. Mi smo bili u gubitku 1.200.000.000 evra. Mi nismo imali tržište, mi nismo imali opremu, mi nismo imali znanje. Mi smo morali da pronađemo stranog investitora. Jedini ko su se prijavili bili su Kinezi i Rusi. Izgubili smo, sad ću to da vam otkrijem. Mi smo želeli, jer smo videli da je ova kineska kompanija uspešnija od ruske i hteli da napravimo odmah aranžman. A onda su mi Evropljani došli i rekli, pet komisija, delegacija, ne znam koga, rekli su, morate da idete na kompletnu tender proceduru, na sve drugo, da ne bi bilo korupcije. Kažu, nije pitanje korupcije, nego žurbe, mi krvarimo, naš budžet krvari, mi gubimo pare. Ne možemo to da podnesemo, a znamo da su oni najbolji. Ne, ne, morate u proceduru. Izgubili smo 8 meseci jer su nam rekli da će da se jave pojedini evropski ponudioci. I na kraju se nisu javili. I tih 8 meseci smo plaćali da bismo doneli, naravno, na osnovu svih važećih zakona u skladu sa tenderskom procedurom. Nekad vam se žuri, a žuri vam se ne zbog ne znam čega, jer nećete da bacite 150 ili 200 miliona, koje su nam nekad bile ogromne pare. I dolaze ljudi, spasavaju nas. Bukvalno nas spasavaju. Spasili smo istok Srbije. Spasili ga. I danas ljudi mogu da protestuju zato što žive mnogo bolje. Naslanja nam se ne samo Bor, nego naravno i Boljevac, i Negotin, i Zaječar.
sve do Rgotine, pa Boga mi i sam Zaječar, svi se naslanjaju na RTB i žive od toga. I žive od toga. A nemojte da vam pričam koliko smo imali neuspelih pokušaja i privatizacija između 2008. i 2012. I da vas podsjetim, tada ste nudili građanima Bora da bambus i kikiriki proizvode. Kao što znate. Dakle, to je jedan od najvećih uspeha na koje sam ponosan. Vi ga predstavljate ovde kao, zamislite, mi smo to, pa zamislite, neko je kupio i platio ogromnim novcem nešto, pa će tu zemlju valjda da uzme ovako iz zemlje, pa da je prebaci u svemir, pa će iz svemira da je vrati u Kinu. Što to govorite? Što to radite? Što to radite sve vreme? Ako pledirate na to da jednog dana vodite zemlju, što to radite sa svim uspešnim projektima i sa svim uspešnim stvarima? Presrećan sam i ponosan na to. Kažete, u Nedeljicama je problem. Ja se ni u čemu sa vama ne slažem sa tim u Nedeljicama. Ni u čemu. Sve suprotno mislim. Ali vam dozvoljavam da imate strast da tako mislite. Ja mislim da smo napravili najveću grešku jer bismo tamo imali 2800 dece, a sa 280, zbog toga što smo vas poslušali, pašće nam broj dece na stotinu. Ja mislim da smo uništili budućnost slušajući vas. Da smo uništili budućnost i Loznice i Nedeljica i, dakle, čitavog Jadra i čitave Rađevine i čitave zapadne Srbije. Ja mislim i ne stidim se da vam to kažem u lice i celoj javnosti, da ja sam kriv zato što smo slušajući vas uništili budućnost zapadne Srbije. Zato što je trebalo da tražimo od Nemaca ili ne znam koga najbolje moguće nivoje zaštite životne sredine i trebalo je da podignemo Loznicu sa realnih 70.000 ljudi koji prenoće, koji žive, a ne 90, koliko sami danas kažemo, 92 ili 72 imamo, a 92 govorimo da ima stanovnika i tako dalje. Dakle, da dođe do 150.000, padaće nam ispod 50.000. U celom Podrinju ljudi nemamo 100.000 ljudi. U celom Podrinju nemamo 100.000 ljudi. To je bila velika šansa za Srbiju, da ne pričamo o tome da su mogli svoj budžet da uvećaju petostruko. Ali je to naravno trebalo na drugačiji način da se rade, naravno da smo i mi u vladi u mnogo tome pogrešili, ne objašnjavajući to i ne boreći se za to što smo smatrali da je interes Srbije. I na kraju smo poklekli pred vašim pritiscima i ja mislim da je to moja najveća greška. Ja mislim da je to moja najveća greška. A kad govorite da se dešava Kosovo, koliko ljudi veruju o Kosovu, u Gornjim Nedeljicama Aleksandar Vučić, 109, govorimo o listi glasova, lista Moramo dva glasa. E, tek toliko da vidite šta misle ljudi u Gornjim Nedeljicama. Tek da vidite šta misle ljudi. I da vidite kako ljudi u Gornjim Nedeljicama dobro vide ko čuva Kosovo, ako su Gornje Nedeljice Kosovo, ako ne. 109 prema 2, čini mi se, na prilično racionalan način o tome govori. Zahvaljujem se.